krenemo tako na put. Nismo ni znali kako će odmah, kako će se vratimo. Kola su nam se palila, tele se zapale, ništa jela da vuču. Milion problema smo imali, ali da se snađimo, se vratimo, skini tablicu od zastavu i vraćamo se mi kući, vrate. Gurni je negdje pored puta i to je to. Prvo sam rekao, ajde ću krenem 320, to je prvi šestak koji kreće. Pa ajde, već kad gledam, to može i 2.5, može 2.8 i na kraju je rekao, kad je bal neke s muziku, daj 3.0. Eto, budala i odučio sam za 3.0 benzinca i sad jedan kući pa štetu i hleb. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu Alfa Kruza na Alfa Adrenalin YouTube kanalu. Moje ime je Aleksandar, a pored mene stoji jedan od najpoznatijih influencera u Srbiji, Aleksić Moto. Aleksiću, dobrodošao. Hvala, vrate, bolje te našao. I pozdrav prijatelji, ja sam Aleksić Moto, došao sa svojim Golfom 2, malo do BGS vratili i došli kod našeg prijatelja da popričamo malo. Kratke informacije o Golfu, Golf 2, 1.3, benzin, plin. Dalje ne znam, ne znam ni godište, ni kilovati, mislim da su 50. Detaljnije ćemo da popričamo u autu, ajmo na vožnju. Evo nas u vožnji sa jednim od najpoznatijih influencera. Ono što te je probilo je odlazak zastavom, ali prvo da počnemo od toga kako si ti dospeo u javni život. Gde su bili tvoji početci? Prvo je bilo na TikTok, brate, krenuli smo random da snimamo neke stvari, upalimo telefon i ljudima se svidio naš humor i to je krenulo da ide viral. I puno, bukvalno posle samo vremenom sam krenuo da prikazujem svoj život na YouTube, da što vozimo automobili i kako živimo, bukvalno putovanja, majanje, vožnje, sređivanje kola i to ko bi moj. Kada si odlučio da je dosta zezanja, što se kaže, i onog nerazgovetnog govora i to, te vrste humora koju ste plasirali, da je vreme da ideš na nešto ozbiljnije u to vlogovanje i da ti ljudi malo poznaju na drugi način? Pa, veliki je problem kod TikTok što ima tu dosta stvari koje mi se ne sviđaju, tipa community ceo, samo mi kaži brate deda ovo, samo pravo. Community ceo mi se tamo ne sviđa, mislim generalno, ima tu dosta lepe stvari, ali sve se promijenilo kako su krenuli oni live-ovi, da se giftuje, onda je TikTok krenuo da manje forsira klipovi nego da se više rade live-ovi, ljudi koji rade live-ovi dosta prolaze, a da bi bilo šta radio tu, moraš da tražiš da ti giftuju ono. A ako svoje vreme sve usrediš na TikTok, ti ne možeš da imaš ni posao ni ništa drugo, a da bi došlo do zarade moraš na loš način da dođeš. I onda mene to toliko nije zanimalo i počeo da ubija algoritam dosta stvari. Moraš da se ubaciš u jedan isti kalup, da se isfeminiziraš ko neki, tamo da ne prozivam. A mene to nije to toliko zanimalo, teli smo uvijek svoju priču da imamo. Ali nije moglo jednostavno, mislim može, danas mi kad snijemo neki dobar klip, on lepo prođe. Ali nije to to, više se forsiraju neke druge stvari koje nas toliko ne zanimaju. Ti si jako brzo stekao viralnu popularnost na TikToku, ti i Perović, tvoj drugar. Kako se se nosio sa tom popularnošću? Pa nismo mi kapirali do dan trenutak. Dok nismo krenuli da izađemo na ulicu, brate, ljudi nas ostavljaju da se slikaju slično. Do pre to sve ti je to bilo čudno i strano. I onda se to dešava, mi smo tokom zimu snimali, dođe proleće, mi izašli motori da izvezemo, se provozamo, stajamo, ljudi nas zaustavljaju. Nismo toliko izlazili kad je zima bila, baš smo se malo posvetili na taj TikTok, zezali, snimali. I bilo tako neko vreme. Čim se malo prošlo vreme, mi izlazimo i vidimo da se već promenile dosta stvari. I onda smo tek tad ozbiljno shvatili šta se dešava. Da li si tad negdje odlučio da pokreneš YouTube kanal, pošto je prvo bio samo TikTok? Pa, ja sam imao YouTube kanal i pre TikTok, ali nisam ga koristio, koristio sam više za moje lične klipovi, za neke stvari koje hoću da snimim, nisam to smatrao, ću sutradan baš nešto zbiljnije da radim oko YouTube. I čak ni za TikTok nisam otvorio da bi se bavio time. Krenulo je tako sve, spontano, i onda smo videli zbiljne situacije, i onda kad uvek se desilo, posle
prvi TikTok kad su krenuli viral da idu, tad smo krenuli ozbiljnije da radimo. I kad je isto YouTube tako krenuo, ja sam skratio ozbiljna situacije i krenuo da radim ono što volim. I plus je to lepo išlo i sam sam nastavio. Koliko si se teško ili lako nosio sa komentarima da snimate debilan sadržaj, za bukvalno za debile na početku na TikToku? Ha, ne mogu da komentarišem sad zato što svako ko bi to napisao uglavnom ne može da skapira sarkazam i ne kapira uopšte poentu klipa da mi ismejavamo neki ljudi koji to rade, a ozbiljno misle. Tipa, za prankovi. Dođe prank gde ja njemu očigledno nešto uradim i kažem, brate, zezu sam te. On kaže, o ne, kako si mogao to da mi uradiš, nisam očekivao. A sve je očekivano i sve je providno i onda neko napiše loše glumite ili nešto. A fora je da loše glumimo i da prikažemo šta drugi ljudi rade i kažu, e, ovo je, ovo radim ja i ovo je baš super. I ovo je smešno, znaš. Ima to kao dosta prankovi gde ti vidiš po YouTube, po Face, po TikTok, to si danas sve, to su stare neke stvari kad je prank uopšte i krenulo se rade prankovi. Ljudi su očajno krenuli to da nameštaju, gde se vidi da neko očekuje da ga neko zezne. I onda smo mi sve to kroz ironiju radili i neko mi kaže loši glumite. Šta ja da pričam s tim neko ko ne kapira uopšte poentu klipa? A vi drugi koji su dosta bili, koji su nas dosta podržavali, su skapirali neke stvari. A imaš ti sad i mlađu publiku koja ne kapira to i samo ponavlja smešno im reči iz klipa, ne kapira uopšte poentu klipa. Ima tu dosta stvari, ali ne mogu da komentarišem tu. Mene dotiče jasno. Ja snimam jer je meni smešno i meni je zanimljivo da bude cela ta produkcija u glavu ideja i onda ajde snimam ovo i to tako i bude na kraju. Meni je smešno za sebe ga snimam, tako da me ne interesuje bilo koji komentar. Ono, super mi je kad vidim da me ljudi podržavaju kad radim nešto što volim i da imam podršku i to mi je lepo, ali mi ništa ne smeta hate komentare, da je nešto loše, ja znam da je loše, bez obzira da mi neko napiše i loše ti to. Ili je dobro isto, ali je dobra stvar kad te ljudi podržavaju. Jasno. Onda si se odlučio da kupiš zastavu i ti si pre toga kupovao, menjao kola, pa ajde reci nam nekde hronološki kako je to sve krenulo i došlo do sada da te cijela Srbija zna po tome što si putovao na egzotičnu lokaciju. A mi smo zastavu bili uzeli zajedno kad smo bili radili majice i kao to nije bila neka zarada, samo pravdi, da? Da. To nije bila neka zarada specijalna i kao ajde da uložimo neki kont, ajde kupimo zastavu, se zezamo, ona je bila smešna. Od uvek sam hteo da imam tako neko vozilo smešno i zanimljivo, da mogu se vozim i zezam, ali nisam mogu da priuštim sebi, imao sam jedno vozilo od tipa 600 evra, nebitno, i nisam mogu da priuštim još jedno vozilo pored da se vozim. I onda tako nam se namesti, ajde da uzemo iz evanciju, posle šta ću radimo, da je isto prodamo za manje pare, nebitno, samo da pravimo neki kontent. I ona je tu bila u registraciju još mjesec dana, a mi trebali na more da idemo. A umeđu vremenu smo krenuli da snimamo za TikTok. Rekao, ajde da uklopimo i lepo i korisno, kad već idemo na more da odemo sa zastavom. I trebali smo s motori da idemo, a rekao, tu već ima ništa, brate, korisno, daj kad već snimamo da odradimo nešto. I mi tu produžimo registraciju, bukvalno je bilo mjesec dana kod nas, nismo ni ispitali, trebali smo prvo na Kopovnik, idemo da istestiramo, da snimimo, da vidimo. I onda nismo stigli. Odradimo to što je trebalo za tehnički, registrujemo i krenemo tako na put. Nismo ni znali kako će odemo, kako će se vratimo, ekstra smo prošli, vratili smo se preko Albaniju. I to je tad bilo novo za YouTube, sad dosta ljudi kopiraju, rade slične stvari, tad je bilo baš čudno da neko pali zastavu i da ode na more i onda ljudi su to zgotivili, lepo je prošlo, puno pregleda i malo. Ja sam shvatio ozbiljno situaciju da ja mogu da nastavim ovo da radim, a svi deluje mi se. I onda ja krenem da na dalja putovanja pa da je sređujemo. Evo sad je u toku restauracije, baš sam sad upravo i došao da bi je pokupio nju i da je spustam dole, da je završavamo sve i da se rade sve jače i jače putovanja. Reci mi, kako je proteklo to putovanje? Ispričaj nam neku anegdotu i generalno, je li te bilo strah da kreneš sa takvim automobilom koji u svakom trenutku može da se pokvari, stane na sred, a vi tamo negde 500.000 km od Srbije? Za Tursku mi se. Pa gledaj, imalo je tu dosta solucije.
Pera mi je predlagao soluciju, ako stane, kaže, brate, znaju te svi, samo iscimaj prevoz, non stop je tad išao za Kušedas, tad je bio baš kaos, jedva smo našli smeštaj u Kušedasi. Svi naši su otišli u taj Kušedasi, brate, tamo je bilo, brate, Sutomore, Tursko edition. I kao će da se snađimo, se vratimo, skini tablicu od zastavu i vraćamo se mi kući, brate, gurni je negdje pored puta i to je to. I to mi je više puta spomenuo, sam rekao, brate, nemoj me smaraš to, ja zastavu ne ostavljam, šta god se desilo. Podelili smo pare, jebi ga. Šta god se desi, šlepku da platimo, majstora, ako može, sve zavisi, ne da Bog ne znaš kakav kvar može se desi. Ako je neki kvar koji ne može u Tursku se reši, šlep. Vraćaj me kući, brate, moram da je vratim, neću da ostavim. A ako je neki sitniji kvar, da ga popravimo. Samo što smo bili mnogo ograničeni sa vreme, tipa smo se vraćali 4. augusta, put traje 24 sata, znači 5. augusta, ne, 5. smo se vraćali tako nešto, ne mogu da tačno da znam, ali mislim da je 11. ističe registracija, mi smo 5-6 dana pred registraciju krenuli za Srbiju. Znači, bukvalno, ako ti se desi nešto, odmah si taj dan izgubio, dan manje. Sve zavisi koliko ti se kvar desi. Ako mi odemo, istek registracije bude van zemlje, ne znam kako bi se vratili nazad. Sve je bilo pod knapi, sve je bilo zeznuto, kola su nam se palila, tele se zapale, nisu tela da vuču. Milion problema smo imali, ali ja nisam htio da ostavim. I jel se kaješ što si išao na tom putovanju? Pravo divi. Da. Pa ne, to što te neke stvari, brate, sam zapamtio, još dobra stvar što ja to zabeležavam sve za YouTube i radim to što radim, uvijek mogu da pogledam. Ostalo mi je osjećanje i nije more ko more, upalio si kola, tišu si na more, nego je doživlje taj ceo koji ću da pamtim, brate. Jasno, jasno. Jel misliš da si negde doprinio tome što se sad zastava, digaju se popularnost generalno i ljudi sve više se odlučuju da krenu tim poduhvatom koji si ti? Ja nemam ništa to, brate. Mene ne zanima šta. Ja sam to uradio za svoj merak. Iskreno da budem, nisam neki ljubitelj zastavinih vozila, da kažem, zastava Jugo. Imaš dosta ljudi koji baš vole isključivo zastava Jugo i to. Ja ih volim jer ovako su smešni i zanimljivi. Ja nemam neku ljubav baš konkretno prema moj ovaj primjer imam. To što je to sentimentalna vrednost. Ali generalno prema zastavinom vozilom nisu neka grupa koja me zanima. Više volim BMW i to i u to uživam. A zastava mi je ono, neka treća stvar. Ali, generalno, mogu da kažem da imam sigurno bar malo uticaj na zastavu. Od kako sam krenuo da snimam i sve to, dosta ljudi koji rade sa to su mi rekli, brate, podigao si vrednost na zastavu. Sad nemaš zastavu ispod 500 evra na oglasi nigde, pre za 100, 200, 300 evra biraš, imao si 300 evra registrovanu zastavu, sad nemaš ni registrovanu za te pare. I baš gledam, meni je trebalo za delo, ja nisam mogu nađem zastavu, sve digli cene. Mislim, generalno su cene za sve porasle, ali za zastavu konkretno, kako sam krenuo da se snimam i pre ovo poskupljenje, su porasle cene, brate, vidim da sam uticao na to. Jasno, jasno. Nakon toga, šta si kupovao, kako su se kola menjala, priča nam nešto o tim zanimljivim modelima koje imaš, jer ti uglavnom kupuješ sve kola koje, ajde kažemo, niko neće i napraviš od njih spektakl. Pa, kupio sam peglice, dve kuće imam peglice koje čekaju red na restauraciju, zastava čeka red godinu i po dana, tako da sad je stigla na red, sad peglice kaće, ne znam, nadam se da će to sledeće da bude. Kupio sam belu zastavu, beli gromovi, prateći znaju koja je, koja isto nije imala namenu nikakvu jer mi je trebala neka za delovi sa 5 brzina, ali opet smo uzeli. Treba mi tu na lager da imam delovi non stop, nekad dođem od put, već za dva dana idemo novi put. Da ne jurim sad delovi, skidao sam o nju par stvari i poslužila mi je. I onda kad završim zastavu, verujem da ću to da prodam. Imao sam zelenu 128-icu gdje sam izvukao par delovi. Na kraju su bili neupotrebljivi, ali to je sve otišlo. Jugo smo uzeli i sekli smo ga u kabrioleta za potrebe snimanja. I to je isto otišlo u otpad i ostala je bela zastava koju ćemo sredimo da je prodamo. Kupili smo golfa ovog, kad sam već zastavu terao na restauraciju, nisam imao ništa tako za polokal da završavam, da snimam. I onda smo kupili golfa, Pera mi ga poslao, kaže, ej brate, ovo je dobar golf, registrovan,
što ne uzmeš? I ja kažem, aj što da ne, kupimo Golfa, tako evo, služi mi, došao sam, brate, 400 km od njega. I kad sve to završim, i on će da ode na prodaju, jer dosta vozila imam, pored to sve ne mogu sve da održavam i da zakasujem, brate. Imam pored to i BMW 330C i 231 konj, benzinac, čist, kabrio, sve to skupo za održavanje, brate, registracije, onda sad gledam da smanjim sve. Što mi je višak? Višak mi je ovaj Golf, imam i Citroena C3 i to mi je višak, i Poli imam, ali to neću da prodajem zastavu Poli, to nam isto služi. Hoću da očistim od dve peglice, da napravim jednu kasvetnu, belu zastavu hoću da prodam i ovog Golfa, i onda da mi ostane ovaj Ferrari, da ga sve sredimo u fullu i da sredimo BMW u fullu i da vozim BMW i Ferrarija i peglicu. To koliko, mi je cilj. Koliko košta održavanje toliko automobila, ok, to su sve stari modeli, ali treba sve to napraviti, popraviti, i kakvu računicu imaš ti tu? Pa ja sam već dao za zastavu 1000 evra za delovi samo, još ništa nisam konkretno platio, veće stavke, mislim, uzeo sam limariju i to sve i klipovi, ali tek kreće kad se sve to odradi, motor je već, kaže ga, plaćene dosta stvari, samo treba da se isplastificira, sredi, da se sklopi. Ali posle to ide trap, kočnice, instalacije, gde će te sitnice dosta nam oduzmu i vreme i pare. Već smo dali 1000 evra. Na, još treba i folija da se lepi. Računam ga negde otprilike, zastava da se vas sredi, oko 3000 evra treba. Ali posle imam novo vozilo koje ću samo da održavam i neću više da popravljam, bar se nadam. To je krajni cilj. Jasno. Reci mi, kako si došao do ideje da kupiš BMW i generalno ta procedura kupovine, kako je protekla, reci nam neka svoja iskustva? Pa, ja sam imao dizela koji me ekstra sužio, ali po meni dizel je za neke druge stvari, možda ga prisrediš da izgleda lepo, ne izgleda, ali da ideš ti u krajnost, a ja ne mogu, ja parkiram kola, gledam šta ću dalje da radim. I onda pucao sam tu pare mnogo, a nema vrednost. Ja sam ga čak prodao za sličnu cenu koju sam ga uzeo, ložio sam još skoro koliko sam ga platio. Tako da je to samo davanje pare, davanje pare, i nije malo više granice. I rekao, i zadesi mi se prilika da idem za Nemačku, da pogledamo neka kola, i rekao, aj sad da uzem nekog benzinca, nešto što će imao da vrednost. Jurio sam, prvo sam rekao, aj ću krenem 320, to je prvi šestak koji kreće, on je tu najslabiji taj motor, pa ajde već kad gledam, to može i 2.5, može 2.8, i na kraju je rekao, kad je bal neke s muziku, daj 3.0, uzmemo kabrio, to je malo gore u taj trenutak, i onda kad smo ga dovezli, kreće ulaganje i kreće popravke, jer bukvalno smo ga uzeli, najjeftinije je bilo u celu Nemačku gdje je imao, jer taj kabrio, taj motor ne može nigde više se nađe, i onda shodno sceni imaju ulaganja, stojao je dosta, i onda rešavamo i nepojedno stavke koje su prešli vlasnik zapustio. Koje su neke najveće stavke koje si do sad uložio, jel vodiš računicu? Oko BMW? Da. Pa nisu bile neke financijske oko jedna stavka, ali tipa dnevno daš po 150-200 evra, kupiš sitnice, kupiš, menjao sam dva put ulje, nisam znao do šta je, crevo pusta, pa pusta sad na Dichtung od Carter, sve to košta po 50 po 100 evra, po 50 po 100 evra, pa dao sam sigurno 1000 i po evra samo na popravke, ali eto, na primjer, brava za kupe unutrašnja koja me zezan nije telo da mi radi otključavanje i zaključavanje, je 50 evra za njega polovna, dok je za limuzinu 10-20 evra. Sve je mnogo skuplje, čak i sitnice. A nova brava je 18.000 kopija, 80 i nešto hiljada originala. Aj, tako da svaki deo za njega je skup. A ono, ima sve sitnica, sve te sitnice dok se dovede. Mene svaka sitnica nervira, jer planirao sam, idem na putovanje s njim i da se vozim i da kupio sam ga da se doživam. I onda ne mogu da krenem na put dok mi nisu rešene te sitnice, i onda sve to kad staviš na papir, nije baš mala cifra. Da li se kaješ što si ga kupio ili ne? Pa nerviram se, ne kajem se, nego se nerviram što ne mogu brzo da ga rešim. Treba sve vreme se posvetiti. Ja potrošio sam 10 brake cleanera i odmašćivača samo da očistim motor. Pustiti na jedno crevo, ti očistiš sve, zameniš, pusti na drugo. I onda sad, ubijati
volju i živci gubiš, već. To što nije samo to, evo sad rešavam i zastavu pored, dok me čeka kući BMW s 10 problema. A rešavam ovo drugi, treći. To me malo nervira, ali znam da ću kad tada ga dovedem skroz u red, ali mislim, on je sad sve super. Rešili smo glavne stavke da ne gubi to kulje i da ide sve super. Rešili smo trabio je zanosio i sve to. Nemamo neki veći problem i možda se vozi sve lepo, ali opet nervira me dok ga ne rešim kako mi onaj dizel bio. Da, jasno. A reci mi oko tih financija, da li ti YouTube, odnosno ta sponzorstva koja sad imaš, uspevaju da pokriju sve te troškove ili moraš i sam negde da se iz svojih ličnih sredstava zavljaju? Pa generalno sam sve krenuo iz ličnih sredstava i onda su došli tako ljudi koji su prepoznali, radim, sarađujem. Mogu i da odvojim, sad sve zavisi, neko ne bi radio neke stvari koje ja radim, ne bi kupio 3.0 benzinca, ja sam mogao dizela fino da održavam i da ne dajem iz moje lične sredstava, da ne, bukvalno da mi pokrije sve to i još da mi ostanu pare. Ali ja sam eto, budala i odučio sam za 3.0 benzinca i sad jedan kući paštetu i hleb. Potpuno ste te razumem. Ono što mene negde zanima je kako ti mišljenje imaš u komentarima da youtuberi se kupaju u parama, da li je to zaista tako dobra zarada kao što se priča ili nije baš? Pa to je diskutabilno, može lepo se zaradi, to je marketing, sad je marketing dosta bitan na društvene mreže i dosta se uzima pare od to, to je velika grana baš plaćena. Imaš dosta ljudi koji bez ulaganja mnogo zarađuju, znam ljudi koji uzimaju za reklame baš lepe pare, a nisu radili nešto inovativno. To je zavisi, brate, dosta tu stvari, ali tu jeste da ima pare. Kako za koga, ali... Da, jasno. Koji su ti negde planovi za budućnost, rekao si ta putovanja, ali osim putovanja, kako bi dizao svoj kanal na viši nivo? Pa, radimo sad ta putovanja, hoću da sredim sve zastavu, da dižemo granice. No, Turska nije uopšte blizu, ja planiram nešto što je 5-6 puta 7 jače od Tursku. Planiramo ozbiljne stvari, zato i radimo ozbiljniju restauraciju, ali za sve to treba vreme i dobar plan i da se sve to smisli lepo. Nije baš tek tako da se krene. Daj nam neku ekskluzivu, približno negde, gde ideš? Pa ne bi o tome, ne bi o tome. Dobro. Zato što razmišljamo 2-3 destinacije, ali jedna destinacija je... Verovatno će da presudi. Da, jasno. Dobro, a osim putovanja? Pa ništa, hoću taj BMW lepo da sredim, uglavnom će to da bude sređivanje auta, putovanja. To je uglavnom, na to mi se bazira kanal, nemam ništa sad tu specijalno, sve ću da idem na veći nivo. A šta misliš o kolegama youtuberima koji snimaju, ajde kažeš, taj sadržaj za decu, tvoj sadržaj je dosta konstruktivan i ima poentu, a ovi koji snimaju tek da bi snimili, šta misliš o njima? Pa, ne znam, brate, gledaš ti, oni bolje prolaze nego ja. Evo sad, na primer, ja da snimam za decu, ja bi sad kući upalio kompjuter, snimiš neku igricu, pališ 3-4 sata, igraš igricu, kamera nek ide, pustiš to na editora, evo ti, brate, montiraj, završiš svoj deo posla, drugi ti završe njihov deo posla, platiš i ostane ti lepa svota novci, samo snimaš za decu i onda ti kad imaš te pare, možeš u slobodno vreme da voziš i 3.0 i šta hoćeš. Dok se ja mučim, brate, pale mi se kola, dešava mi se sve i svašta da bi snimio to, ali ne bi bio srećen dok snimam nešto što ne volim, znači snimam mi se ono što volim i... Nemam ja ništa protiv, ko se u šta pronašao, nek radi ko šta hoće, samo što ja radim nešto manje plaćeno sa višeci manje i svestan sam toga. Jasno. I šta bi poručio za kraj mladima koji bi da krenu tvojim putem, da budu influenceri? Pa nemoj da kreću, brate, sve samo nemoj po moj put da kreću, to sam mi pre rekao, će ga zakasate, je opasno, brate, nemoj, ono, razmislite tri puta. I to bi bilo to za danas. Nadam se da vam se dopala priča koju je Aleksić imao da ispriča i da će narednog puta kada dođe biti još više i još zanimljivijih priča. Vidimo se, brate, moj pozdrav tvojim gledalcima i sve najbolje, prijatelji. Takođe, prijatno.